Ove nedelje u emisiji Vikendica ugostili smo fotografa Ivana Pančića, koji je napravio preko milion fotografija našeg grada. Razgovaramo sa šampionkama u savateu i kickboksu. Najavljujemo premijeru nove predstave u Zrenjaninskom pozorištu, a na terenu smo zabeležili i sledeće priče. Posebno smo ponosni što i država i pokrajina pomažu i daju podršku ovakvim akcijama, ali i društveno odgovorne kompanije kao što je kompanija Linglong. Podsjetiću da je ovo sada druga naša zajednička akcija, dakle imali smo takođe sadnju drvoreda uz Banatsku ulicu, sada smo ovde u naselju Mala Amerika, ali podsjećam da ovo nije jedina akcija koju ćemo imati sa kompanijom Linglong. Ovo je stvari stvaranje temelja za jednu dugoročnu saradnju kada je u pitanju i ozelenjavanje. Ne možeš ti da navijaš za italijanski tim koliko možeš za svoj. I nekako tako je krenulo. Slučajno sam napravio video derbiju. Bilo je sjajno gledano, pregrš komentara, ljudi su bili zaista fantastični. Malo po malo sam pre svega promenio mišljenje o srpskom fudbalu. Ja sam mislio da je naš fudbal dno dna. Kao što i govore po medijima ljudi, blato, užas, živi. Međutim, to nije tačno. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.